Pošto neki ljudi ne čitaju komentare, pročitat ću što sam napisao u vezi izbora. Znači, izbor ili kukavičluk, izbor ili robija, ovo je farma, parovi, ovo je bez dostojanstva, ovo je iznuda, nije pravda, ovo nije poštenje, ovi vas ne kradu, ovi vas potkupljuju, stalo im je do vašeg mišljenja samo ako je ono i njihovo. Ovo je ego, ponos, mi nismo pod kontrolom, mi pričamo o nekom zapadu, ovo je gore, mi smo pod kontrolom vlasti, a pričamo o slobodi. Ovo nije sloboda, ovo je sramota. Ovo su bilmizi arogantni, opsednuti ludaci, egomanijaci. Mi umemo da rušimo i dobru stvar, ali ovo nije dobra stvar. Ovo je dosadan, uporan stvor. Stranka, a Vučić na čelu. Stranka horor. Poslušni podanici, robovi. Ali mi se valjda više ne plašimo mraka. Možda kazna za beskrajno filozofiranje bez dela, možda oduzeta sloboda, jer je toliko zloupotrebljavana za ponižavanje sa obe strane. Ovoj vladajućoj kazna tek sledi. Slušajte malo jedni druge, niste Bogom dani ni jedni ni drugi, verujte daleko od toga. Ovaj narod glasa samo za, manje zlo, ništa dobro, samo protiv, ne za. A što se tiče, znači ne zaboravite, možda nisu fantomski glasovi, već spiskovi. Oni ljudi iz Republike Srpske nisu znali gde idu, a na spisku su stavljeni ko zna kad. U svakom slučaju, ovo glasanje ne važi. Samo to treba dokazati i podmićivanje glasača. A za to trebaju imena svedočenja u sudu koji ne postoji. Ali mora da ima nekog ko nije prodao dušu. Pa i par svedočenja, pa na medije koji ne postoje. I to mora da se reši. Iako kad vidim CNN partner na početku vesti, od čega mi se stomak okrene, N1 ima šta da kaže. Kada se pronađu nepravilnosti, a pronaći će se, ako nema ni suda, ni policije koja će da hapsi, kad se na ulici nađu oni koji daju pare ciganima da glasaju za nekoga, onda mora da postoji mediji koji će o tome da nas obaveštavaju. Kada se uđe u spiskovi i pronađu oni koji su tu, a nisu tu, onda treba neko da nas obavesti, ako već nema ko da ih procesuira. Kad se uđe u javna preduzeća, pa te uslovljavaju gubitkom posla ako nisi lojalan nekome. Pravo glasa izumire svuda u svetu, samo što se to ovde radi na previše očigledan, vulgaran način. Mi smo takvi, iskreni, pa brzo vidiš ko je budala. Što je olakšavajuća okolnost. Mediji su možda prva stvar koja mora da se reši. Možda ovaj pokušaj vlasti da izbaci idiotsku socijalističku partiju i stvori većinu. Sad su stvorili potpuno novog, mnogo većeg neprijatelja. Što kažu Ameri, put do pakla je popločan dobrim namerama. Da im dam malo manji greh. Mada ovo je bezobrazluk. I ovi što nisu glasali, nema ih 40%, ti spiskovi ne valjaju ništa. Mislim, moj otac koji se preselio u Crnu Goru je bio na spisku 20 godina nakon toga, tako da ima puno ljudi u inostranstvu, ne verujem da je taj broj toliki, ali ako ima i 15-20%, ravnodušnost je greh. To se može pripisati našem predsjedniku koji ignoriše sve i svakoga, ko nije uz njega, eto šta misli o četvrtini glasača, nek umre od gladi.
Iskidite ljude sa štrajka glađu. Ovo se neće rešiti brzo ni lako. Da je tako, to mogao bi svako. Ovaj korov je predubok da se može izbiti sa par kamenica ka skupštini. Morat ćemo mnogo više. Pa za 100 provere spiskova, to se može, ne svih, nego novih ovih, recimo 7 godina unazad, pa na medije koji moraju da postanu dostupni svima. Ustavni sud, što reče Vladica Ilić, pametan dečko. Tako, ljudi, bez ishitrenosti, ko što rekoh, ovaj korov se neće rešiti odmah. Ovi štreberi ne smiju da ispadnu namazaniji od nas. Tako da pokušajte da se suzdržite, jer je trpljenje i strpljenje neophodno u ovoj situaciji. I ja sam uz vas i Bog je sa nama i za nas i nadam se da naša deca neće morati da gledaju ovo, jer ako budemo mogli da budemo potkupljeni za 1002 dinara da bi nahranili neku decu i kupili čokoladu za Novu godinu, ako primamo bombonjere i probiotike, znate gde bi im nabio taj probiotik? Ako mislite da time što se kupujete danas, da se time poboljšavate sutra, grešite, jer ovaj sistem ako se usidri, vaša deca će izgubiti pravo na slobodnu volju, neće moći da biraju više ništa. Jer to je, mislim, ovo je početak jedne stvari koja vam ne daje izbor i ignoriše sve što nije za njih, tako da obratite pažnju, mislim, koliko god, šta god, i svaki izgovor im je ono kao, oni su kao strani plaćenici, mislim, toliko su postali dosadni sa svojim ubeđenjima da su fantastični, neprikosnoveni, da mi je muka od njih, daleko su od toga. Slobodan izbor mora da postoji, iako ga nema nigde u svetu, ja se nadam da Srbija može da se izbori za to. Iako je totalna sloboda haos, obratite pažnju i nemojte sebi da date previše za pravo, zato što to može da vas odvuče, kao što je njih odvuklo, to ćete ga saznati jednog dana, šta im se sprema za ovu malverzaciju, za ove laži koje serviraju da bi sebi sačuvali stolicu, jer su oni duboko ubeđeni negde da su oni najbolja stvar za Srbiju. Potpuno su slepi za ono i što rade i što se radi oko njih i za stranku. Ja ne krivim nikoga, mislim, to je čitav jedan sistem u kome oni su jednostavno hipnotisani. I to mora da se izvuče iz njih. I oni moraju da počnu da gledaju i na druge i da saslušaju druge i da uvaže njihovo mišljenje i tako će jedino pridobiti, mislim, u ovoj zemlji je to teško zato što svačije mišljenje je stvarno, mislim, ima tu stvarno svakakog mišljenja, ali u političkom procesu, ako se izgubi to da narod bira onoga ko će da ih vodi u budućnost, onda taj narod više nije bitan. I to ćete veoma brzo da shvatite ako se ovo ostavi ovakvim kakvim jeste. I to je opasno za nas, tako da želim vam puno snage, a Marinika Tepić, što sam rekao za štrajk glađu, to je potpuno besmisleno, se ovo neće rešiti brzo, tako da se nadam da će ona da odustane od toga, zato što mislim da je pametna žena i da može da bude korisna, a ne da sada tu da nestane u tom zanosu koji je potpuno opravdan, ali
ali je preteran zato što, kao što sam rekao, ovaj korov se neće lako izvući. Tako da i niko ne mari za to što niko i ne zna za to, za taj štrajk i ona, mislim, treba to da shvati i da se bori na drugi način. Nadam se da sam predložio neki plan. Ja mislim da su ti spiskovi ključni da se ostvari, jer to ne može da se lažira. To je jedina stvar da ti, ako oni počnu da brisušu spiskove, onda će ti spiskovi neće biti usklađeni sa brojem glasača koji su izašli na izbore, tako da oni ne mogu tu, oni sa tim spiskovima ne mogu da manipulišu, zato što ti spiskovi, mi znamo koliko je ljudi izašlo na glasanje, tako da ako oni počnu da se brišu, ako ljudi iz njih počnu da se brišu, to može da se utvrdi. I mislim da su ti spiskovi ključni i doći do njih je obavezno, no i to je jedini način, ja mislim, da se dokažu nepravilnosti. Tako da želim vam svu sreću i snagu da istrajete u ovome, jer stvarno mislim da je ovo jako, jako bitno za naš narod da sačuva taj osjećaj slobode koji gajimo i po kome smo jedino možda i koji je u stvari u našoj istoriji nešto što nas potkrepljuje. Ako to izgubimo, postaćemo, mislim, kao i neki drugi koji su to izgubili i čija deca to više i ne shvataju, zato što je za nas neverovatno danas, za njih će biti veoma verovatno sutra. Tako da oni će prihvatiti stvari kakve jesu, mi ne možemo da ih prihvatimo jer znamo, jer živjeli smo u nekom slobodarskom društvu i znamo da to mora da postoji da bi mogli sami da biramo. I jedino tako i da bi mogli da pobedimo nepravdu. Zato nam je dat izbor. Da bi se osjećali dobro kad pobedimo nepravdu. Zato Bog nije ovde i zato nisu pravila nametnuta, nego nam je dozvoljeno da biramo, da bi mogli da osjetimo pobedu i taj osjećaj kada znamo da smo se za nešto izborili, da smo se izborili za pravu stvar. Eto, toliko od mene. Želim vam svu sreću.